Ako đavoli znaju sveto pismo i znaju da su se neka proročanstva ispunila, a tek će se ispuniti, a to je da će svi oni biti sprženi. Zbog čega onda oni sve to rade, ako je kraj istorije potvrđen za njih? Pa njihova priroda je jača od toga što oni znaju. To je kao da pitaš zašto neko puši cigare kad zna da je to otrovno i da će da umre od raka pluća. Zašto ljudi rade stvari za koje znaju da ih vode u propast? Oni rade zato što je njihov karakter, njihov loš karakter jači od toga što oni znaju. Nije dovoljno da čovjek nešto zna. Mnogi ljudi znaju da je ispravno ovo, pa ne mogu to da primene, jer su slabi, karakterno slabi. Imaju slabe duhovne mišiće. Ti da bi mogao u životu da opstaneš i da radiš dobre stvari, moraš da imaš jake duhovne mišiće, zato duhovni mišići mora da se vežbaju, da se treniraju.